Jebaću vam drka. Ljudi moji, da mi je samo da imam ono zamućenu kitu, da vi vidite da je to kita i da mu ja jebem mater ovako slasno, sa ili bez slike i kite. Evo ga. Pa što si, Keru, šta pričaš, Keru? Sve sa kurvama se družiš večeras, konju jedan. Jebim, ja, konju tebe jedan. Usta. Kako terapiju piješ, druže? Iš čuo, ba, ti drogiro, bre. Ko seba drogira? Ja dođu. Seba drogira. Ti, bre. Pokaži, pokaži facu čelo, čela. Neću. Pa pokaži. Pokaži facu, ba, šta to piješ, limonadu? Limonadu, ne, ne, limonadu. Njuni kaži ti, o njuni kaži. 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 Ti ko... Kako terapiju piješ? No, zamuvaš, devojke, ti se... Koga muva, djebu, ima, manku pe, jedan. Ti, bre, konjo, jedan. Ja sam peder, broma. Ti se jebeš u dupe, znači. Da. Šta ti imaš tu ti to? Jebeš u dupe. Šta imaš tu ti to? E, majmune, šta ti briga šta imaš? Šta imaš tu ti to, majmunčino, jedna. Ma, idi u kurata, jes me čuoba. Jes me čuoba. Jes me čuoba. Evo ti, idi kola, jel me čije, a jes, daj jebijem to, a jebijem to te zume ti jebijem, a jebijem to te zvanje, mola, čuješ, ma ko je pička, ma ko je pička, odmajamo načakim, šta je ovo, a jebo te majko te jebijem, ti si pička, konju jedan, ja pička, ma šta je ovo, konju jedan, dužo oko moj, Aj! Jebim tu! Aj! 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 Šta je bola? Bez se to šišo. Je to gela na glavu stavio. Odi vam. Šta se brižuje? Šta se brižuje? Neću kao... Neću ja se farman kad tu toj pedersku prizuru. Kaže pola, Marko žuto, minus. Pola zeleno, pola plavo. Marko neka, minus. Sa 50. Papagaj. Kaže kako ste lijepi gospodine Višan Unijem što pričate. Da li možete osam... Ako se me uplašio! Kad on plavom prizurom, kad te vidim, a mene nije dobro uopšte, po 5 dana. Ti razumeš to? Šta si tu radio sa glavom? Šta je papagaj, ofarba te neko? Ne čujem. Šta si se iskezio? Ja ću tebe da jebem u usta. Ja ću tebe da jebem u usta. Tebe ima da jebem ja u usta. Konjino. Teška konjino jedna. Napuši se kurta ladnog majmona jedan. Pičku jedna. Ti meni. Puči ti meni. Jaki riju, mača me zavoje. A gdje si ti, bar dođi mi iz hira. Da plaćemo, kad vino Merlin svira. Kad vino Merlin svira. Pa gdje voziš po auto, voziš auto, to je za tebe mrtene, da je to. Pa je ovo konje kreve. U njonjoni, njuni kaži ti, o njuni kaži. Njuni kaži ti, o njuni kaži, njuni kaži ti, o njuni kaži,
njuni kaži ti, o njuni kaži. On je čudak. Šta je počeo da te jebu? Ferrari vozi. A ovo je Mercedesa, nije Ferrari, Mercedesa. Matal Medin Marko. Kaže ti Mata. Možeš li mi ostaviti svoj Instagram? Želim te toliko. Meni? Da, Almedin isto i Marko. Toliko ste lijepi, gospodine. Ja. Možete li doći? Evo ovo iz momak iz Amerike. Poslaću vam direktno američke papire da postanete američki model. Fashion soul. Kome? Vama. Nama? Tebi. Meni? Za modela. Ostajem u Instagram. Fashion souls. Ostajem u Instagram. Imaš li Instagram? Mam. Tebe pita. Mam. Kako se zovete? Marinković. Marinko TV. Marinković. To je Facebook, nema Instagram. Instagram, gospodine Teba. E, pa to nemam. Nema Instagram. Gospodine Instagram, američki papir su pita. Sad smo ozbiljna tema. Da li imate Instagram? Samo da dobiješ... Ovi momci iz Amerike. Dobio sam čak i ja biznis njima jedan posao, koji radi već dvije godine nazad. Američki je posao. Direktno fly to flies. Do you know speak to English? Pa ti mene jebeš, a? Ne, pitam te da li znate njemački jezik. To nije njemački, to je engleski. Engleski nije isto. Da, pola-pola. Bitno je da znate. Znam i italijanski. Američki? Američki ne znam, nisam Amerikanac. A engleski malo? Po neku reč. Da. A what do you? Koga? Da, what do you da staviš prst u struju? Razumijem? A te ja... Koga ti jeba? Ja nabijem na kurac. Koga ba ti jeba toplo? Boš biznes da priča. Pa jesi rekao da spede. Pa ko je ba pajser? Nije pajser! Peder rekao sam! Peder! Nema sam da vrištiš! Hoćemo pričati o biznisu. Za Fashion Souls. Kakav? Mame, ja dam biznis za tebe. Fashion Souls. To gdje se održava dede iznad 60 godina Fashion Week. 60 godina? Da. Da imam pedere tamo. Da. Vi ste za to, gospodine Marinko Rokviću. Kako li se već zovete? Da te roknem, neću, ja nisam... Koga ćeš ti roknem? Tebe ću da jebem. Da li ste za posao biznis? Tebe ću da karam. Ja vas ozbiljno pitam, gospodine. Guzim posao. Koga ćete vi da jebete? Ja vam hoću da štimam da guzite tamo babe koje pravi krojeve. Babe, a što ti ne ideš da guziš babe? Ne. Moje vrijeme je prošlo. Vaše tek dolazi. Ako želite američke papire, trojca Amerikana... Idi ležim pičke tamo! Konju jedan! Ja da jedem babe! Da, vi, babe, da jebete, sa metavim sisama, gospodine. Je, jebi ti! Ne, gospodine, vi morate to da radite, jer ste dobili upravo poziv za Business Fashion Souls. Ja bi pre tebe koknuo nego babu. A gospodine, možete li odmakati malo tu djevojku od vas, da ja i vi nešto popričam uživo? Uzmite telefon, gospodine. Kuda sam? Da vas pitam. Možete mi pokažiti kako... A gdje si ti, tužno oko moje, jaki liju... Samo sekunda, gospodin, dobio sam još jedan poštav. A gdje si ti, bar dođi mi iz hira, da plaćemo, kad vino me nisvira. Da, samo da odgovorim, gospodinu. Marko Miljusu Sloveniju. Marku Miljusu Slovencu, da odgovorim, da brate, napišite nešto u čatu. I drugo pitanje je, možete li mi praktično opisati kako ližete ženski polni organ? To je uprava za zavod.
Me, zato, zadatak su mi dali da vas to nije. Živa ti konju jedan. Pa stavio prst u struju. Aj, pola ti maca jezik! Konju jedan. Marš. Marš. Ugas tu cigaru. To? Ugas tu cigaru. Njuni kaži ti, o, njuni kaži ti, gas tu cigaru kod mene se ne puši cigara, da lajde. Njuni kaži ti, o, njuni kaži. Ja ne puši kod tebe, ja puši kod mene. Alo. I neću. Gde prebacite mi ovog nomadu, molim vas. Da, cigaru je zapalio. Kolika je kazna? Kolika je kazna? Alo. Alo. Da, Nenade, nu nije. Da, Nenade, nu nije. Kolika je kazna za pušenje cigara u javnom objektu? Popuši joj meni kurac, on će nešto dobro. 105 eura. 105 eura. Ako ne, ako ne ugasi cigara. Ako ne ugasi cigara. Može. Hvala. Hvala. Gospode, možete biti u bazi da ugasite vaše cigare. E, ne može, gospodine, možda popušiš ti malo. A dobit ćete 105 eura kazni. Doće vam na vašu adresu, jer oni automatski znaju gdje je vaša adresa. Jeste, možda me uvate za... Ne mogu vas za jaje uhvatiti, samo za cigare. Samo za cigare. Ne, ne. Ugasite cigaru odmah! Odmah! Jeste se tucali za vas, za tvog tikara. Almedine, Dančo, volim te, Marko, Miljus i Danijel, napišite mi šta u čatu, molim vas da vam dadne moderatore, jer odavno hoću i Danijelu. I Marko je tu bio od početka. Početka? Šta je konju, jedan svinju? Gde pokaži mi čuvu? Teo sam da uzem... Gde, molim te, djevojko, djevojko, gde nemam telefon? Molim te, od vama, uzem telefon. A što ja da uzem telefon? A od s tobom da pričam. A šta kao ti još neke otiske da uzeš preko telefona, nabijem to na kuraca. Gast ga. Neću. Ti s mene komandeš, ja u... Znaš ti šta sad imamo tebe? Šta imaš? Jesi ti svestan kako se ove veze povezuju? Kako? Znaš šta ti držiš sad, tvoje zjenice idu u oči. Šta kažu ovaj? Tvoje zjenice idu sad u moje oči. Pa gdje si ti ne? Moje zjenice. Zjenice od oka. Zjenice od oka. Ja. To su odmah identifikacija prvi za bankovni račun. Jeste u kuricu moj. Jesi siguran? Jesi siguran. Jesi ti svjestan da mogu kredit preko tebe sad vidim? Samo sa zjenicima očima. Samo sa zjenicima očima. A, oči, oči. Ja ću otvoriti. Gas cigaru, bolje ti to neću raditi. Ti smijem da kažeš da ja zatvorim oči bre majmune, da. Ugas cigaru, ba, ko ti je rekao da zatvoriš oči? Nisam zatvori oči, ugušio sam. Šta je, ba, vidiš, ba, pa vidiš da te može, vidiš da tempaš je, guši se, ba, sve bi otišao cigari. Ba, cigaru odmah. I ti primjer neko omladi. Gas te cigare, ba, na nisi ti primjer neko omladi. Pa šta si ti meni da braniš, bre, pederu jedan? Da palim cigaru. Gas, ba, cigaru, ba, budi primjer omladi današnjoj, ba. A šta pališ ti? Šta palim? Ništa u životu ne palim. Palim samo žene. Pališ kitu. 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 Bravo. Sanjao sam te sinoć, majmone, u snu. Jesi li me jebo? Kako sam te sanjao? Jesi li me jebo? Da ti kažem. Bio si sa mnom na more. Ja kažem, ti plivaš i kit ne ilazi. Ja kažem, nemoj kitu usta. Nemoj kitu usta. Ti direktno kitu usta. Kolika je bila? Pa da ti kažem još jedno, slušaj me dobro. Slušam. O šporetu. Sanio sam te kao šporet, ja te ložim, a ti dimiš. Ja samo trpaj, trpaj. Opet li mu nadu pili? A sad? Almedine, Marko, Mata, Danijele, volim vas. Hvala vam, braću. Sad. Konju jedan. Ajde te ponovno.
U koga sam ja u šporetu bio? Ti s meni da kaži da ja ugasim cigaru, nabijem te na kolac. Budi primjer, omladi, danas što je čelo, čela mi. Ja čela. Opet se mazo puderom. Opet si se mazo puderom. Šarenko. Opet si se mazo puderom. Da te, opet se mazo, opet jesi, sa sjajiš. Da te pitam jesi ti imao kose uopšte kad se rodio, bola. Ti šamarčinu pušne. Da te pitam nešto, jel si ti imao kose uopšte na glavi kad se rodio? Jel pamtiš ti to? Jesi bio mali čelavko, ali nisi, sad si veliki rundavko. Šta je ostao bek teksta, ukočio se. Nije, to je kod njega šta mrdaš da li. Na šta to mrdao rođu ga? Na šta to mrdaš da? U kakav si. Zašto to mrdaš? Zašto? Kakav? Prodođaj! Kad ti postao koca? To konjura. Zašli! Onda li? Smemu se ti. Gaj moju frizuru konju, jedan pavi džentlomen. A ti običan konju. Ja sam džentlomen. Ja nisam džentlomen. Udario ovdje krestu. Te udario si ovdje krestu. A jebem ti ja tu tvoju glavu rundavu. Znam da me voliš. Znam da me voliš, brate moj. Ne volim te. Smijemu se. Ne volim te. Što si ti rekao da sam ja čelavko, što si upalio cigaru, nabijem te ja na nešto drugo i tako to. Kako ba, pa prvi je počeo da me jebeš u ustama. Opet i meni. Pa ti meni rekao, bolam, puši kurac, jebijem to u usta. Pa puši kurac, to je ti meni kaže, ja gasim cigare. Pa i kako je to? Ja tebe ne vređam kad kažem, ti meni voliš puši kurac. Puši ti meni kurac. A ja frajera bud. Ti kažeš ja volim tebi da pušem kurac, puši ti meni kurac. A bela habla. Ko ti je ba to rekao kum? Ko ti je sestri ti to rekao? Jel djeci je užda postane magup sad ovo? Smiješ opet tebi nešto, jel? Tu jebijem i tebe. Slušaj. Šta slušaj? Jebijem te ja u dupe. Ma koga jebijem? Ti si neka rundala životinja za mene. Ja, gospodine Ruđava. Aj, sad pravi. Što sad ne brajiš to bila? Što sad? Nabijem te tako rundalu životinju je nakura. Smejmo se. Uveš, prijatelji stari. Smejmo se. Šta ja mu se smijem kad ugasim ja cigaru, konj, ovaj mgarac. Morao si ugasit. Tebe će jebat, ja ugasio nisam, evo je. Evo ti, kurac, tu će ugasit. Smijem mu se. Hajde ugasi na čelu. Hajde mangupe, kad stoki mangup ovdje u javnosti ovom omegu. Ugasi na čelu. Ej, narkoman jedan. Pa hajde, ja jesam narkoman, ja to priznam. Kao ti pijem terapije. Ja priznam da sam narkoman. Ako će Marčinu zvekljem ugasiti. Ti neki narkoman, bolan, ti si Šarenko takav, vidi. Pa narkoman, bolan, mrtvi. A po tebi faca ti kaže da si narkoman. Eto. Šta to znači, bolan? Mangu. Ti narkoman, ja sam mangu. Djece, to za tri dana, rekao sam, prvo sam sebi obočin. A onda njima. Naču te. Da me nađeš, možda sve se sazna kad tad. Njuni kaži ti. Kakva džigerica? Ja ti sam te. Ne džigerica. Ja ti sam te, jebem ti džigericu tebe. Ma šta si jako? Smejmu se, Šabane. Šabar se zoveš. Ha?
Šaban se zoveš. A ko mi lažiješ neki dan da si Mitra? Njuni kaži ti, o njuni kaži. Da je ona pička, ona. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Na kurac onoga. Njuni kaži ti, o njuni kaži. To, ko je Mitra? Nije Mitra, Mitar. Ja Mitar. Mitar, pa rekao da se Mitar zoveš. Ja sam Šaban. Dobro ti. I ako hoćeš nešto, ti slobodno dođi, prijatelju moj. A neću ja ti ja oprostiti, ja ću tebe naći. Ti mene naći. Tako. Pičko jedna. Smemu se. Pičko jedna. Opet me vrijeđaš. Jesam ja tebi kad rekao, jesam ti jednom rekao da si pička. Kako nisi? Jesam ti jednom rekao, koliko smo put? Četiri put smo se rane našli. Jesam ti jednom rekao da si pička. Jesam li? Pa ti si mislio da sam ja pička. Vidiš, ja ne znaš šta ću malo reći. Meni kako ćeš, kako se zoveš, naću te. Ti misliš da sam ja pička? A ko ti je rekao da si pička? Ti sam sebi govoriš. Ti vre, pojedeš mi kobasicu. Ma ti sam sebe vrijeđaš. Ti ja sam sebe... Ko ti je rekao, Bolan, da si pička? Šarenko, slušaj. Ja ne volim našarane ljude. Ja volim obične ljude, znaš. Ti si obična... Kakve veze ima moja frizura sa mnom? Podriguje se o javnosti. Vidiš kako si nekulturan. A ti si kulturan i jedeš mi kobasicu. Podriguje se o javnosti. Ja na guzi. A ti nećeš pičku jedna shvatiti u životu. Jednu stvar. Koju? Da se ponašaš, a ne prodriguješ. Ovako ti jebeš. Ja tako. Ja. Jel, a kako znaš, jesi probao? Daj ga vamo. Pa... Jel znaš, prijatelj, jesi probao možda? Pa ima porno uredak tvoj, na internetu. Aha. A taj porno sam vršio s tobom. A kakav stomatolog, Bola? Kad sam te jebao. Kakav stomatolog, ba? Ti stvarno prebacuješ temu. E, stomatolog, bre! Pa govoriš stomatolog, Bola! Ja za tebe mogu da budem i ginekolog, ali ne stomatolog. A prebacuješ iz teme na temu, Bola. Pričam o papiru, čiji odješ, ba? Eto, vidiš koliko te paše cigaru. Gaš tu cigaru! Sad ću ti napraviti na volju, pošto sam je završio. Šta ćeš? Evo. Šta ćeš? Napravio sam ti na volju, pošto sam je završio do kraja popušio. Nisi već me to... Eto vidiš kog će ti pola. Popij sad to, hajde popij mamuke. Hajde popij sad to. Vidiš da ti... Njuni kaži ti, o njuni kaži. Da misliš da neću? Njuni kaži ti, o njuni kaži. Misliš da neću? Njuni kaži ti, o njuni kaži. Njuni kaži ti... Ljudi, ovo je ozbiljna tema između mene i njega, ja i on sam pričam. Šta ovdje uđe? Ovdje šta uđe? U tebe neće nikad uđe ovdje. Znaš? Pa znam ja da tebi samo do ovdje uđe. A kako? Vidi, da, isto. Isto skona i stešnja. Kako tebi uđe? Kako tebi isto uđe? Isto skona i stešnja. A reci kom... Drugaru, kako tebi ulazi u guzu, onako, a? Brate, slas, zdreba, direkt. A meni ne kuđe i ovdje, nije bitno. Lakše je i ovdje da uđe nego u dupetu. A tu te čekam. Znači, i ti si nastra dušo. A? I ti voliš kobasice. Jebem take radoznale kao što si ti. A, voliš gutat, ja. Volim, volim. A vidim ja. Ja gutam sve. Vidim ja, brate, moži. Njuni kaži, a meni bolje da uđi. A kako ba, šta vam je, ba, već na tome uopšte. Šta vam je, ja s čovjekom pričam već četiri puta. Ja imam s čovjekom razlog. Čovjek, nego čovjek, konju jedan. O, s ovim dedom pričam. Ja deda. Jesi deda, ba. Staro je jedan. E, nabijem te na kurac. Staro je jedan. Mlađi sam od tebe. Kome ba to ti? Ti ono šatro mangu pa ono vuče sline u ja sebe. Ja mangu, ti ja sline u sebe vučeš pa jel? Konju, vi koliko je moj mišić. Šta ti je ba to? Moja ruka kad te bude dohvatila. Ti mene dohvati. Dohvat. Viš šta je ovo? Kog dižeš na benču? Ha? Kog dižeš na benču? Vidiš šta je ovo, gledaj. Evo ti, vidiš šta je mišić, konju jedan. Koliko dižeš na benču?
Na, kako benžu? Ne gutam ja bez sendine, konju jedan, nisam narkoman kao ti. Nabijem te na kure, šta ti da sam narkoman kao ti? E, budalo jedna. E, ti uopšte znaš koliko je meni godina, bre, budalo jedna. 72. 72. Onda ti imaš 98, budalo jedna. Pa ja ti 72, a odmijenu imam svoje mišljenje. Kad na kakim drogama? Njo, njo, nji, nju ni kaži ti, o nju ni kaži. Pa koliko imaš? Nju ni kaži ti, o nju ni kaži. Kad na kakim drogama si sad trošiš, budalo jedna pičko. Nju ni kaži, nju ni kaži ti, o nju ni kaži. Danas sam sam četvrta pleća. Dobar sam. Šta što? Četiri plateske. Ne četiri, nego četiri bi bre pičko jedno. Četiri plateske. Četiri plateske. Znaš šta je to? Znaš šta je to? Jel istina da sam čuo da... Znaš šta je plaksistem? Šta je plaksistem? Ba, jel istina da sam čuo da... Pa znaš šta je kad se razumiješ šta je narkoman? Znaš šta je plaksistem? Še vam? Četiri plaksistem šta sam popio. E viš moje droge kakve su, gledaj. Šta je plaksistem? Šta je plaksistem? E viš moja droga. Pa šta je plaksistem što je? Aj budi čovjek i reći pičko pošteno nabijem te na kurac. Koje su tvoje droge? I to ti pametno što koristiš, jel? Dok? Baci go na to, prozor. Njuni kaži ti, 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 ja tebe prebaču, ne se svego uđu. Njuni kaži ti, njuni kaži ti, i meni. O toj ću ja tebe razlupa. Pa jebaću i to dupe belo. Njuni, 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 kad znaš da je bijelo? Njuni kaži ti, njuni kaži. Jel to ti imaš još da kažeš? I žut, i zelenku, i plavku, i šarenku, i rumenku. Jel tu imaš ti nešto? Ja. Hajde reći sad, hajde povrijedi me. Povrijedi me. Imam, nabijem ti na kurac ja. Opet? Imam. Šta ima? Imam bre pičko jedna. Šta ti meni soliš pomet gasi cigaru, bas to kroz prozor. Jedan običan... Pa hoću da ti soliš, bolam, pomet, mankupe jedan. Baci to! Pička neka, unabijem te na kurac. Progutat ćeš sve jednu cigaru koju smije zapalio, jel ti jasno? Ali ja ti šta? Smeješ se ko majmun, cijelo večer. Pa čujte, bolam. Čuj kazana. Ja kazan. Znaš šta je blesnost? Kako? Blesnost. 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 Što to radi? Nabijem te na kurac ja, to znači da radiš samo. Ništa drugo ne da radiš, znaš sam da brišeš kao kurva na telefonu. Blacksystem! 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 Gutaj ga. Gutaj ga. Šta mutaš? Gutaj ga. Gutaj ga ti meni konju jedan. Ja ne gutam, ja primam. Iš čuo te smiravi? Ja primam. Obriš te bale što su curo mi pičko jedna. Opet. Obriš te bale što curo mi pičko jedna. Opet, brate, ba ti meni pičko govori. Pa jesam to vrijedio jednom do sad. Obriš taj nos što ti cure bale. Pa jesam ti jednom uvrijedio. Kak će ba kroz nos bale curi? Ujebim ti glavu. Obrijat ću ti obrve kad te vidim. Idi daj mi jednu maru. Obrijat ću ti obrve kad te vidim. Idi, curaj mi nos, čmedan. Idem u nos donesi. Kaži, radi. Hoćeš da ti obrijem te brkove bradu na suvo ili... Vrati konju glavu. Vrati konju glavu. Ha? Vrati konju glavu. Vrati konju glavu. Ja konj? Vrati konju glavu. Vrati konju glavu. Vrati konju glavu. Vrati konju glavu. Vrati ti magarcu glavu. Šta si se skezio? Ja će Marčinu... Pojela maca jezik. Šta? Pojela maca? Idi baj, struštaj nos. Idi puš nos taj da. Idi daj maramicu. Ma nema! Idi bojela donesi maramicu. Od jorgan ispuši, odmaj. I daj jorgan. Čebe. Daj mu čebe da ispuši. A popuši ti majmune. Opet popuši. Jorgan jesi ti normalno. Pa šta ti radi, gdje će ti, pa sam to jedno uvrijedio. Šta si rekao sad, mutav jedan. Pa ko te uvrijedio, tako... ba ti me sam duši kurac govori. Nju ni kaži ti, o nju ni kaži. Kako te ba nije stima? O nju ni kaži,
Njunji kaži ti jo, njunji kaži. Njunji kaži ti jo, njunji te nije štiri više? Ti meni kaži, pomeri glavu, konju. Pošić na fešer sto. Pošić na fešer sto. A? Pošić na fešer sto. Pošić na fešer sto. Ti pričaš engleski ili hrvatski? Pa engleski što sam te pitao za biznis malo. Fashion sauce. Sada radim. Da brišem nos. Njo, njo, nji, njuni kaži ti, o njuni kaži. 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 5000. Znaš koliko nas je? 5000 nas je, brate. Tu sam ja negde, gledam. Da. Da. Zato ti kaže. Zato ti kaže. Sad. Jel nikad. Jel nikad. Ti možeš biznis svoj pokrenuti. Amerika je tvoja država. Amerika je tvoja država. Budućnost. Fashion sauce. Ima moj, moj, ima moj, ima moj. Slušaj kad ti pričam, bolam, ne prekida. Pa da te ja pričam, bre, konji da. Tišira kad ja pričam. Ti gledam sam ne, bre, pičko, jedna živa. Ima moj tata firmu, pravi ulje od olive. Ako hoćeš. Da te zaposlim, mogu preko veze, da zaradiš pare, uzimaš to ulje, mažeš pre nego što će da te jebu u dupe i nećeš osjetiti ništa. Šta je pravo za olivu? Ulje od olive, budalo jedna. Ko je oliva? Koja je oliva? Znaš te olivu ovako mali pupoljak, onaj što se bere na selu ljudi nekad jedu, znaš? Ja pričam sad. Neće ko kurva na stolicu, to konobarice moja. Buzove malo, okreni malo buzove. Okreni malo buzove da vidim to. Uff, šta mi, kako bi ti polupo dupo večera. Jebi me teta! Njuni kaži, njuni kaži ti, o njuni kaži. Jebi me teta! To, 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 teta, teta. Jebi me teta! Bez starca nema udarca. Teta, jebi me! To, to. Ubij me, teta! Samo smanji ti tamo lajka, hej. Smanji. Ti mene jebo. Ja bi tebe jebo. Znaš šta mi je rekao Frej? Znaš šta mi je rekao Frej? Da dobro pjevaš. Da dobro pjevaš. Luda kuća. Ja. Luda kuća. Ja. Kaže da pjevaš. Kaže da pjevaš. Luda kuća dregu da pjevaš, sestri mi odmah pjevaš. Sestri mi odmah pjevaš. Šta šapćiš? Šta šapćiš? U koči se ne mrdaj. Šta šapćiš, bolam? Šta šapćiš? U koči se ne mrdaj, pičko jedna. Ne nade. Ne nade. Na zbog čega? Ne nade, slušaj me dobro. Slušaj me dobro. Ne nade, jesi ti? Ne nade, jesi ti? Jel ne nade? Jel ne nade? Nio, ne nade, on je šabar. Smanj tamo, ne čujem. Smanj tamo, ne čujem. Pa smanj malo. Pa ne mogu da smanj pričam na telefon. A i tamo pričaj, pusti mene njega. Pusti mene njega. Rečo nek ide tamo. Rečo nek ide tamo. Pa, bako malo. Pa ne mogu. Rečo nek ide tamo odmah. Čuješ? Čuješ? Ti će da mi kažeš. I tam. Rečo ti. Ne. Šta se smiješ, bolan? Rečo. Ako je skurac, ti da kažeš. Opet me vrijeđaš. Opet mi govoriš puši kurac. Puši kurac. Nisam rekao da pušiš kurac. Koji si ti kurac? Prijatelju moj. Jebo, budalo. Slušaj, rekao je ludak. Jebe na tebe, budalo. E, možeš ti meni malo da pojedeš čunu? Ja, ja, ja. Ja u životu nisam vidio bezobraznijeg čovjeka. 72 godine i ti tako. Ja 72 godine. Ugasnu cigaru. Nisam ni palio cigaru, konju jedan što si konju. Ja nemam 72. Ja imam 32, pičko jedna.
A čega, ba, ti si smiješ? U moje zube što sam izgubio. Ne gledam, kad sam jebo zube. Kad sam jebo take budale kao što si ti budalo. Pa kako je? Sam te nabio na kurac. Pa ja sam tebe nabio, jer ti si mene jebo zube izgubio. Znači da si mi ga poduplo dobro. Znači da sam ti ga što zube obačio. Mangupe jedan. Čuj, ti mene jebo izgubio zube. Kako ćeš ti mene jebati? Samo si mi šupčić lizo možda. Ili si mi čundar moj pomako. Pa si izgubio zube. Ja tvoju čunaru. Ti si moju. Kako ćeš bolan zube izgubio tako si jebo? Kako pičko jedna? Opet pičko. Opa. Pičko. Na pički smo još jedno. I to malena pičkice, vakasi, na šabana. Ti si Nenad. Ti si Nenad. Slušaj me, dobro. Jeste nabio ti Nenad Krastavac. A što me vrijeđaš na to? A ja nisam Nenad, ja sam Šaban. A što ti izgubio ljube, ja sam zubak s mene jebio. Pa ispadali kad sam te jebio. De, evo ti spuši. Evo ti kurac. Nisam to kislepac, imam jorgan pored mene i zvači. Pa ispuši odmah. Gledaj, kulje! Ajde! Evo, pale, evo sve. Neću, mami! Neću! Evo. Iš mene na nerveraš. Neću se da si! Evo. Evo. Jebem te usta! Jebem ja tebe, majmune! Da vidim, mene da vidim sline! Ja nemam, evo! Da vidim na rukavu sline! Jebem ti! Maj! Danas sam jeo mrtve kučiće, a tebi ću pojesti glavu. Mrtve kurčiće? Kao, mrtve kučiće. Kakve kurčiće? I to ucrljave glave imali. Majka i malo načela od pozadi, oni crkli. A ja volim ono... Ovi, kad su mi Kinezi spremili pljeskavicu, kad su klali kerove po restoranu. No, mislim, to meso. Evo ti kurac moj, ti imaš maramici, a mene trebaju. Ja to trasku. Uj, povraća mi se tebe, debilu. A jer govna čuti, mala. Pa jeste, jebem ti mater u pičku. E, nisi vidio? Šta zbeno ko majmun na bananu? U njoni, njuni kaži ti, o njuni kaži. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Aj ba, o što si bez teksa? Ko sad jede čunu? Njuni kaži ti, o njuni kaži. Njuni, njuni. Ta, pa to je papir za WC bre, pičko jedna. Jeba ona tebi mati. Šta si rekao, da mi jebeš mater? Jeba, jebala ona. Pa to je moja žena, njegova mama moja žena. Opet, a to je ti tvoj puar u cigaru. Tako to! Pa kako je tvoja mat njegova žena? Vidi, stvarno si mi tresla puvar u rakiju, jesi ti luda, Marija. Ne čuješ što? Šta si rekao, prijatelju? Ujebo, budalo. Jebe na tebe tako, budalo. Tišina. Sada mi cigaren, majke. Hajdeš. Hajde ti što, budalo. Nemam više, budalo. Šta si rekao ti, kome jebeš mat? Njuni kaži ti, o njuni kaži. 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 Pa čuvam što tjebe mati ona. A to? Pa ona ima pravo, ona je moja sinovica. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Ko će jebo mati? Njuni kaži ti, o njuni kaži. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Ja nikad čvorku mati nisam. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Nemoj prebacivat priču. Što prebacuješ priču? Vrat tamo pa šut ko ti je jebo mati. Ja nikad nisam jebo mati.
Jel ti jasno tu? Nemoj prebacivati priču na mene. A što zdereš na mene, ti pičko jedno? Opet pičko, ja. Što me vređaš? A što zdereš ti na mene, majmune? Njuni kaži ti, o njuni kaži. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Ja tebi kad bi ostavio, slušaj me. Be ovce, do uveče da ih sačuvaš. Ti bi meni došao kući bez jedne. Znači, šta? Ja znam uopšte kakvi si ti čovjek, kako rediš. Aj reći kapiškafnja. Šta će kažiš? Kapiškafnja. Ako tvoju ljubav proširi, nema uvijek da je to. Kad nosim ja te dugo proširi, bez kuća. Ja to činam već jednovati. Nema se moći, evo ga. Vidi, gledaj. Gledaj konju. Gledaj konju, jebem te, ustajte, jebem. Evo, bale, vidi. Imam ja to činam, brišem nos. Evo je samo ti. Pogledajte, šta su dana? Jebot ja mater u sredu. A jedi govno! Šta je sad? Aj rečka piškafnja. Šta kažeš ti konje dan? Čeka da se zafali prvo Gigo, Zika, Bučko, Mini, Pala na subscribe-u. Mata, Majsto Đura, Marko, Hrca. Majsto Đura, crni sin, Šaban, Šaban je kralj ove scene. Da li mogu dobiti Instagram od Šabana, ponovo vas pitam da ga zaposlim u Mečkoj brži, zvanoj Fashion Souls. Mogu ja tebe da zaposlim, rekao sam ti ide na kurcu da mežiš. 6.000! Jebim ti glavu tu čelavu, 6.000! Jebim ti glavu čelavu! 6.000! Šareno! A reč kafiškafnja. Šta piška? Škafiškafnja. Fiška, fiška. Škafiška. Fiška, fiška. Škafiškafnja. Fiška, fiška. Kako? Škafiškafnja. Fiška, fiška, fa. Škafiškafnja. A šta si teo da kažem? Pa reci samo škapiškafnja. Šta ti ja to sad razumijem? Reci riječ. Škapiškafnja. Fliška, fliška, fliška. Kako je ovo budala? Je? On kaže nešto engleski, francuski, šta je on već perzija? Ovo je neki narkoman. Pravu sad se rekao ste neki narkoman. Pa pije terapiju, druže. Ma ti se koču stalno. Da, Bog! Da, Bog! Na šta? Na šta? Šta pa? Da su koče u konju, je. Da vr brda vrba mrda. Da vr brda vrba mrda. A ti vidiš da znaš. Vidiš da to ti to kad kažeš kapiška. Opet to me ne jebe. Pa to ti da jebem te, to ti samo riješ da kažeš, jebote, šta ješ? Ška, fiška, fiška. Jean-Claude Van Damme. Pa to sam ja. Pa derec, šta si ti?
Pa gledaj u mom Facebooku, Franko Van Dam. Nije Van Dam, es Marinković. Ja ozbiljno zovu te Jean-Paul Van Dam. Da. Raste. Uzi moj se, kucaj moj Facebook, pošalji zahtjev i vidit ćeš. Jebo. Dobar si ti kad ja šontam. Bogam. Ukoliko legneš na večer? Ukoliko legneš na večer? Šta si rekao? Koliko lesen da stavljaju? Koliko lesen da stavljaju? Na večer. Ležim na tabi. Već? Kad se će tabi? Šaban. A ukoliko na večer? A zovem Vanda. Ne, bolan ukoliko na večer. U? Pa kad najveće u koliko si zvao? U koliko sam zvao? Legneš. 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 Šta kažeš, druž? U koliko legne najveće? Pitate u koliko spavaš? Sad ti... Ujutru. A koliko našta pušiš? Koliko? Pušiš. Njo, ja ne mogu da vjerujem. Ja s tobom ozbiljno, ti opet ovi pičko govoriš. A što ja da pušim? Koliko ti pušiš meni na dan? Ne mogu. Mozak me zaboli. Zat jasno. A pušiš nogima? Puši. Puši. Odo. Ja zato te odo. Ja odo žene. Idi majmune. Opet me vidi. Ja ne mogu da vjerujem. Poši kad normalno rekao, poši mi reći kako si lijep, zgodan. Ja sam svoju ženu ostavio, a ne te, ja sam svoju ženu ostavio majmune, a ne tebe pedera, znaš. I one kad su me ostavile posle 5,5 godina braka, nisam plakao za njima, a ne plakao ni za tobom. Pa prvo govoriš da si ti ostavio ženu, pa govoriš onda ona tebe ostavila. Ko je koga ostavio? I ona mene, ja nju. A koga ti jebeš Bogdan mozak ovdje? Tebe. I ti mangup što te josti ti nju. Pa da. Ti je ništa više. Šta ćemo? A što si ostavio? Pa kad traži tuđi... A što je ona tebe ostavila? A nemoj biti tužan sad. Plači mi se. Pa nemoj, brate. Biće žena, pa evo i mene ostavila moja prije 5 dana. Jes Bogam. Dvoje dece. Jebi ga, i meni je bilo na putu jedno, brate. Sin mi ima 19 godina, a čerka ima 18. Jedno i šetaju ulicama kao debili. Ja sam alkoholičar, teški. A brate, nije spas ovce, da ti brat kaže. Ti si mlad još, život je pred tobom. Nisam. Jesi, Boga. Ma jesi, brate, ti si u duši mlad. To je najbitnije. Vjeruj mi, ba. Koliko je meni godina po tvojom mislu? Oko 41. A znam. Zato ti kažem. Nije ba spas u alkoholu, brate moj. Svi misle da je spas u alkoholu, ali nije. Ja sam bacio alkohol, brate moj, prije 5 godina. Baš zbog toga. Još sam ja dijete. Kad me ostavi žensko, ja se napijem, uništim se, tražim spas u alkoholu. A kad se sam skontao da nije u tom spas, brate moj. Zato ti brat kaže, ne govorim ti ja džabe, vjerujem. Ti imaš ba još ti si, da šta ti šali imaš? Nabijem ti na kurac, ja nemam toliko godina, konju jedan. Ja nemam nijedno dete, konju jedan. Majmunko jedan. Ha, koja si ti budala, druže.
Znaš koja si ti budala za mene? Au, prijatelju, ja sam te roknuo. A bacio sam ti u neki tužan život. Sad imaš i ti neki tužan život, vidi se. Počeo sam je pitaš žalosno, ne smol da plačeš. Krenula ti suze na oči. Šta da ti pričam, prijatelju? Prijatelju moj, šta da ti kažem? Ja treba tebe da tešim što te žena prepede, najnovo stila što te jebala. Kao što tebe je šaban sve na telefonu. Svaka, čao. A znaš šta je problem kod me? Reci. Ja sam puno emotivno. A ti se jebeš čekaj u dupe ili gdje? Ne, emotivno sam osobno. A emotivno. Prije možda nekih godina. Znači? Ja. A šta to znači emotivno? Čekaj. Imao sam problem u porodicu. A to je druga stvar. Ali často. Porodicu. Da, zato ti kažem. Bio to sam neki strani, za... što ga tiče. Moja tetka iz Nemačke. Nažalost, mislim, nije sad tu. Ako smo već pričali, svi vidim da se normalno da se stavi osobe mogu tobom da pričam. Moja tetka iz Nemačke. Nažalost, je to mišljeno. Ja sad ne znam kako to da ti iznesem, brate moj. Možda će te biti smiješno, možda ti me niješ povjerovat, brate moj. Ali... ogroman problem sam, brate, imao porod. Zato sam ja tebi sve ovo porod. Njuni kaži ti, o njuni kaži. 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 Ali jednostavno, moja tetka i njena čerka iz prvog braka je izgubila nevinost sa mnom. Njuni. Da sad te pitali, možda... Ne, ozbiljno sad, ako mogu s tobom čekaj, ozbiljno pričati. Šta je to, čekaj samo... Evo da ti ispričam svoju priču, brate. Ako si me pitao što sam emotivan da ti završim. Okej, okay, ajde. Ti možda meni niješ povjerovati. Ajde. Evo možda ti, evo, ne znam, nakoju se sad tu, deci, nebitno. A ti si meni vrijedio s tim. Jer ja mislio sam da si ozbiljno. Ozbiljna tema da si to rekao. Da si ostavio ženu, da imaš dvoje djece i zato sam sad sažalio. Ali ja ću reći ozbiljnu situaciju, što sam ja tako emotivan, što me jednu ljudi u životu mom. Kaži ti, o, ponavljam kaži, ti, moja tetka, njuni kaži ti, o, njuni kaži, njena čerka iz prvog braka. Kaži ti, o, njuni kaži. Nažalost, to se spontano desilo, brate moj. U Njemačkoj dok sam živio, prije 6 godina, mala je stvarno anđel bila. Njoj je negdje bilo oko 19-20 godina, ja sam imao oko 23. I ona je izgubila nevino sa mnom. Da sam ja tek kasnije saznao da je to od moje tetke čerka. Zato ja u životu, brate, mislim, ono, pazim na te stvari. Za mene to nisu zajebancije, razumiješ? Eto, meni je, evo, pre par dana, meni je sinovac umro. Pa zajebaj se, ba, kakva tetka jebote, ba? A koga ti jebeš, ba? Ču ja od tetke čerku guzio, jesi ti, ba, dobar u glavu? Ti stvarno spodala, nema me, ba, te face, ba, nak. Pa pokvarema me, bosansko... Pa jebem te usta, bola. Pa džeću, ba, i ti se sažalio, ja povedo jebom ću me desno rutavo, bola. Obri se, ba, jebem te usta, ona. Šta će od tetke, bola? Šta, bola, ma? Slušaj, ma šta ću slušati? A jebe, to je šebana da jebe. Aj mač tamo. Ti neću šeba, hvala, vratio si, ajma, evo ti kurac, opet. Opet me vrijeđa. Opet će te šeba na gusti. Opet me te na gusti. Ma bježi, bolam. Opet. Pa ti. Opet. Slože, ti si bre dete, na šta si ti dete? Ti kaži, ma, šta dođeš onda sisaš kod šabana, da bi ti bio kao šaban. Jesi li ikad prkosti kod šaban? Kako? Jesam ikad u životu prostandio? Ajde, evo, reci. Prostandio, u životu prostandio. Jesi ikad to u životu prostandio? Ali ne razumem te, prekida i polako. Jesi ikad u životu prostandio? Jesi li ikad? U familiji. Reci. Kako, u familiji jebo neku? Prostandio, bora. Šta je prostandio? Jel se šprdaš, ako ozbiljno priča? Pa ozbiljno ti pitam, Emune, pa ne razumijem te kod mi je rad. Kad auto čistiš.
Sa usivačem. Onaj gornji sloj. Ne, ne sisam ja kao drugi. Ne, ne. A jebote, ti stvarno jaran. Ja samo, jaran. Slušaj, e, ja samo udaram po glavi, ali ti shvatiš šta je to? Pa ja ću sad, brate, da udaraš po glavi. A šta je to što se udara po glavi, aj reci mi. Pa tvoja glava udara moju glavu. Ne. Vidiš da ne znaš, Bosanac u glavu, a Bandera u zemlju, a mi udaramo eksere. A sad ćemo se tako obrijeđati. E, znaš, konje. A tako ćemo se... Znaš, konje, ko se udara po glavi čekićom? Pa ekser. Mi smo ekser, ja. Mi smo ekser, ja. Jel? Jel? E, moj prijatelj. Pičko jedna. E, moj prijatelju, pičko jedna. Ja ću da igram sad, da skačem kao ti, da mešam, a? Kao pevačica, kao dobra, jebi ga, mislim, takvi ko ti, takvi ko ti ljudi opterećeni, meni su svi isti, bio Srbin, bio Bosanac, bio Hrvat, brate, mi svi imamo Balkanci iste glade, to se za nas priča, jedno sam, pičko jedna na priča, pičko na nacionalistička, jesme čuo, pičko Šabanu na pičaš, a takve ja vola poredim za večer, 25 godina sa alkoholom, bre, pičko jedna, u alkohol, tebi da vas po glavi, ne možeš, ne možeš, ne možeš, ne možeš, gledaj nacionalski, ne možeš, takve egeovi, i tepću te sad naš, i tepću te sad naš, Kokić kako meša busovima, do, tepću te sad naš, pičko nacionalistička ona jedna, jesme čuo, jesme čuo, tepću te sad naš, ustačku razbavu, možda me popušiš ti mene, majmone. Slušaj, ja kad te budem našao, kupit ću ti 5 kila banana da te ranim. Da te još malo ugojim, a onda da pričam sa mnom. Ako nećeš 5 kila banana, mogu ti kupiti 5 kila krastavaca. E, sad ti mireš, šta hoš? A jes ga dobro gledati. Ja bi te jebao. Ja bi te jebao. Ti mene, ja sjebem u pupak. E, ja ti fora, jebno. Ja neću tebe da šprdam, ja ne radim ti tako. Ne sam ti kako šprdio. Nisam ti kako, nikako. Pa vidim ba da stari, vidim da stari čovjek, imam poštovanje, jebim to u usta. Vidiš koliko mi je poštovanje, jebim to u usta. Koja si ti pičko čovjeka, brate? Ajoj, kako si nerviran, komačor, sad bi sve šapo uvako po tebi. Pa skin se go. A vi sad, evo, skidam se. Joj. Jes vidio, da skinem go. I loćeš. Šta zino ko majmun? Poželjao da me vidiš golog. Evo me golog. Prijatelju, uj. Šta ti je to? Evo me. Ko je? Ovo ovde. Pa dok sam bio mali, kad me tata tuko... Ma bola, tetovaža ta. A? Tetovaža. To kad sam bio u zatvoru, kad sam zaklo jednog. Tamo sam bio balavac i malo se probao samo din kako izgleda boja. Piješ, sine, piješ, ne treba tva, Boga, ti izbori, kad ne piješ. Dobijem te na kura, što da ne pijem, koji ste kurac? Bacitaj alkohol. Ti još meni da kažeš, ja, pijet. Šteta, ja, šteta kažeš. E, moj pa, ja tako je kad sam držao na sisu, meni godi, stoju. Meni kako? Meni je 35 godina. Ti držao ovakve. Šta zba ti držao? Znaš koliko ti stariji od mene? Jedno četiri godina. Držao sam te ovako kao bebu i majka, detetu, trpo sisu u usta da sisa. A ne mogu ga vređati. Ne mogu ga vređati. Pa nisam tada.
Pa stisao si ovo mleko, brate moj. Kako ja vređaš? Majku, koja te dojela, vidi. Držao sam te ovako i davao svi su usta i držao i ljuljote. Jel to za majku? Jel to za majku zapineš? Ne, ne. Pa svaka majka drži detetu svi su usta. Konju je radi. E ovo vam je ljudi primjer. I što ja vama omladno moja govorim? Nemojte pitao. Pite slobodno, nemojte slušati budalu obiću. Ovakvi ljudi u životu, evo vidiš. Slobodno pite i nemojte slušati budalu obiću. Slušajte me dobro. Evo vam dokaz kako pije. Čovjek da propaže. A šta bi ti navratio omladinu da se drogiraju? Kako će oni? Ti kao neka mačka. A bolje da se drogiraju nego da... Evo vam primjer, vidiš. Prvo zubi vam ispadu kad pije. To je prvo. Slušaj me majmune. Mozak vam izgleda. Bolje da piju nego da se drogiraju. Mozak vam izgleda. A jedna stvar da ti kaže šabar... Ja trajna droga. Slušaj, ne prekiraj me kad pričam, bre, majmune. Ne mogu me prekidati, bre. To te prekida. Jebem te o usta, bre. Od očaru, mrtvi, bolje jedan kad piju. Mrčtamo. Da se ne rogiraju. Od očaru, jedan i onaj koji pije o zlo ne misli. Onaj koji pije o zlo ne misli, bre. Pičko jedna. Jebem te o usta. Koliko je ljudi poginulo pod dejstvom alkohola. Jel, evo ti kurac. Koliko je ljudi pod dejstvom alkohola poginulo. A pod dejstvom drogu. Šta radi? Šta radi, bre, pičko jedna pod dejstvom droge? Samo jebem to, ti šupak svoj, daj za 10 € jebem ti glavu, da ti jebem. Ide pijem, mrštamo jebem to, ostate jebem. To je to. Sme čuo? I mene ne veš u glavu moju. Balo, balavio. Znaš ti koliko vredi ova glava? Pitate Šaban, znaš koliko vredi ova glava? Koliko vredi, šta vreba? Ti nemaš balan, pol mozga u tebi. Sad si sagorio, balavio. E, budalva. Kakav si ti primjer, e, budalva. Umjesto da budeš primjer, da e, budalva, jedna. Šta? E, budalva, alkohol. Evo, moj, ovi su moji već oblupili od tebe. Ne, oblupili mi ljudi od tebe. Šest, da, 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 alkohol je zlato, droga je đavo. I ti nešto znaš da, ti znaš nekog da učiš pičko jedna. Droga je zlato. Droga je zlato. Pa ti se drogiraš, ti se letiš od droge, to sam ti rekao večeras 100%, što sam vidio da se drogiraš. Kakve to veze ima? Pa ti se letiš od droge, bre, konju jedan. Ja jebam moju majku, ako si ti ne letiš od droge neke. Ja jebo moj mater, ako si ti ne rečiš od droge neke. Čim se ti šareniš po glavi, ljudi. Ja si u životu. E! To te današnji problem kod ljudi. Svi! Kako? Svi! Da ja tebi nešto kažem. Svi! Reci, brate. Takvi. Reci, brate. Bolesni umovi, mentaliteti današnji, nažalost, podcast. Svi gledate ljude, zvana, onako kako se, ljudi se ne prepoznaju što izgledaju. Znaš, čekaj. Znaš, kretenčina jedna. Prvo upoznaj, pa sudi ljude, majmunčina jedna. Jesme čuo? Stani. I ti šta? I ti zbog frizure moje, meni govoriš da sad drogira. Po čemu? Po čemu to vidi se po očima. Po očima se vidi. Vidi kakve ste oči. Kakve to veze ima? U mene su oči genetski, u mene su oči genetski bako, znaš, kreten je jedan. Ne, vidite se pod očacima. Ja, brate. Pod očacima se vidi. Slušaj. Pod očacima. Slušaj, prijatelji, pod očacima se vidi, ne možeš meni da pričaš, prijatelj moj. Ja sam 25 godina jeo govno u Italiji svakog narkomana. Jedeš dan, danas još veća govna. Ja jedem tuđa govna, ne. Ja jedem moja srpska govna sad. Jebe mi ja tebi, Đavo. Čovjeko, normalno, pričati. Pu jebim te, ustao. Popušiš ti meni kurac, majmunčino jedna. Sad ćeš da skočiš na stolicu da igraš kao trbušna plesačica i ti ćeš meni da kažeš nešto, pičko jedna, da take sam bacao para i para.
godinama, kao ti što igraš. Vidim. Stavljajmo u pupčić, u šupčić, i vamo i tamo, i ti sad meni da kažeš nešto. Ti zbao obućan, znaš šta? Majmun. Majmunčina obična. Prijatelju moj, ti ne možeš me ne pobediti, ima sad ne skineš glavu tvoju da ideš da spavaš i džunješ. U čem te ne mogu pobediti? Ja sam tebe već pobjedio sa svojih 27 godina. Konjo, ja sam tebe već pobjedio. Konjo. Čuješ li me, majmune? Sa svojih 27 godina. Meraklija. Ja sam tebe već pobjedio. Šupak me, šupak me raklija. Pust muziku, ne peva sad. Ma nemoš, šupak ti ovo nije dobro. On nije dobar. Maro, pustimo muziku, ne peva da je šupak me raklija. Ova je kalamunja. No ne mereš ti, frajer. Ja, znaš šta je kalamunja? Pa jebi. Pičko je jebi. Jebe mi od tebe usta, majmunčino je nešto. A dođi, pičko, ako smije da se vidiš. Da te izlupam kao kantu, pa onda ja te pitan kako se zoveš, odakle si, brate, onda ti pružim ruku. I to je to. Ja bi tebe upcu. Zašto? Ne bi se bio s tobom. Ne, vidi. Evo viš moj pištolj, vidi ga. Ovo je moj pištolj. Meni ne treba ništa. Aj, ne dam se više, materi. A ne dam se više, aj ne seri, materi, više. Pusti. A ne možeš. A nemoj da ćeš Marčinu pukne više. Nemoj, materi, bježi više. Ljud će krenuti ozbiljno. A ljud će krenuti ozbiljno. Stani, bola, da ti kari. A ljud će krenuti ozbiljno, svata dva. Čuješ da? Ljud će krenuti ozbiljno, svata dva. Bezveć mu se hejta, razumije? Jer su već krenuli ozbiljno, sve svata. A ne zna da si ti sline iz zajbancije brisu. Ne znaju to. Ne zna. Da si ti sline iz zajbancije brisu. No bi ima tebe na kurac. Ti mene ne možeš navući na ništa, znaš. Sline. Ja ću sline da brišem gdje ga ovdje hoću. Kad mi curi nos. Pa normalno. Njuni kaži ti, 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 evo javno, pred 6300 ljudi priznajem da sjači u svemu. Slobodno reci, djevojci tamo. Da sam priznao da sjači u svemu od mene. Šta da kažem, kjeru jedan. Kjeru jedan kalamunjo, jesi vidio kako ono kuja kad porodi štence? Šta radi sa njima? Ne znam. Ne znaš? Pa ne ostavi kao majka štenadi tako da laju. Uvati u zube i nosi. A majka ostavi, kažu kjerovi. Bogam ti, duboko je rad. A znaš ti na što sam ja šetim već? Da si ovde. Kunem ti se. Uvato me zakurac. Majkom svojom. Jebao bi ti mamu. Da se mi džep bliži. Ja tebi. Sad ti ozbiljno. Doće me dobro, ja tvoju neću. A slušaj me ti dobro. Ja sam ipak džep. Prvi! Mani majmune! Zapinje! Prvi zapinje za majk. U šaru tvoj nešto. Znaš mi kretenčino jedno. Ne, čekaj, znaš li majmunčinu ona je? Prvi, čekaj, prvo pjas. Ne znaš šta priča. Prvi ti si prvi. Ko je ba prvi počeo? Ma šta ne znaš šta priča? Ujebim ti glavu, ti jebe. Pa nećeš dobiti, jebem ti tu šarenu glavu, majmune. Sline, ja sam pošten čovjek, ja tebi nisam suo majku. Ko ti je to? Zašto? Ti mene ja neću da ti sujem majku. Zato što je jebeš ti, majmune, jedan. Džepe mi te usta, nisi prvo vređaš, samo preko šali. Jel, pičko jedna. Slušaj, pičko jedna. Samo da te ja napatam. Ja tebi nisam suo majku. Ja sam opet čovjek. Zato što je jebeš ti, majmune, jedan. Ti si kućina opčina. Ja tebi nisam suo majku.
I neće suti majku, zato što je jebeš ti, ja sam ipak čovjek prema tebi. Konju jedan. Drago, ovako da... Ali ovo ludak, brate, neki... Smemu se ti, smemu se ti. Ta si gorila, majmun, ajde, ajde, ajde. Pa sad ti se nakutim, ajde. Vidimo se, brate. Vidimo se, brate. Slajde. Vidimo se. Krajs. Krajs. E. E. Čućemo se. Čućemo se. Ajde, izađi, lajpa malo. Čekam. Čekam. Joj, kako ću? Hajde, hajde na Instagram, nije, nek se ona meni javi na Instagram. Neko nje. Ajde, neko nje. Javit ćete se ona na Instagram. Ljubite, brat. Ljubite, brat. Ćao, brate moj. Ćao, brate moj. Ljudi moji, ovo je bila sve za jebance, ako neki niste... Ako neki niste skontali... Možda je malo pretjerana za jebaci, ali jebi ga. Hvala na subscribe-u, ajmo braćo, svi subscribe, like, Denuxon, Dina, Marko, Nemanja, Đoki, Minimon, Domer, Nikola Gavrić, Dario MC, Euro Momak. Hvala na subscribe-u, braćo moja, rekord večera 6.500 ljudi. Zahvaljujem se svim subscriberima, čitam Buki i Bule, hvala na donaciji, Nemanja, neko iz Mace, Omčo brat, Savke,